pesma. Kome si posvetila ovu pesmu? Radi se o tome da se ne stidim što si imala seks pred kamerama i da bi to opet uradila. O, Bože. Da. Sa istim akterom ili nekim drugim? Vidjet ćemo. Šta ima da vidimo? Kada to ne može da se zaniklava? Šali se, bre. Opusti se, Đuričić. Pa radi se o tome... Sa sti smenaš. Okej, ja se izvijam. Ne želim, ja ću biti nepristrasan. Ja sam u ozbiljnoj vezi, ovo je Kupinski, ode večera. Čekaj moment, Žurka Kupinski, ti si u ozbiljnoj vezi, ljubavni status, da kažemo. Da, pomiri se s bivšom devojkom, u ozbiljnoj vezi, žena nije iz tog sveta. Sasvim normalna jedna žena koja živi normalan život. Čak je, ja mislim, malo i sramota što se ja budalam po televizijama, ali ona zna pravog Mikija, koji je sasvim jedan normalan pristojan i mnogi ljudi kad me upoznaju kažu jaj, pa ti uopšte nisi budala, ona s televizije. Nisam. Ili ima ovi koji kažu, aj, kaži nešto smešno, a si dosadan. Rekao, ni morate me platiti, ja sam blagi kad treba praviti budalu da me platite. Šalim se ja malo. Mi smo stvarno ostali prijatelji, bez sve šale. Napravila sam pesmu koja govori baš o tome, pošto se digla nenormalna prašina zbog toga što mi nismo vidjeli kameru. Šta, brate, desilo se, šta sada radim ja? Desilo se, pa šta ću ja sad? Da su mi rekli, otko sama zna da je kamera gore, nemam pojma. To nisu ove kamere koje su bile, to su stavili malo, ono neko kao do obezbeđenja, kada su bili da si ju naobako. I onda smo rešili da... A vidi, do tog trena, malo sve čestitke. Ajde, beži. Dobro, vidi, sad nije u redu. Sad se postavljaš kao da se stidiš. Ne stidim se čina da smo mogli da biramo bolje da nije se desilo to. Ne, pričam ti o činu, pričam ti o svemu kompletno. Ne stidim se čina i toga što se desilo. Ali je zaista da smo znali da je tu kamera, da smo videli, ne bi se to desilo. Da je kamera, ne bi se to desilo normalno, ali ja pričam da se ja ne stidim čina. Pa ne stidim se ni ja čina. Daleko od toga da ovo je... Ne stidim se toga, ali da smo mogli da biramo, naravno da se ne bi desilo. Pa normalno ovo je, ali... Pesma radio Mirko Gavrić. Da, to je najbitnije. Tako je. Tako je. Uopšte ne želim da ulazim u raspravu toga da se kajemo ili ne. Ja sam pričao se radio pesmi, ne bi ja vas podržam šta god. Pesma je urađena, čisto smo hteli da napravimo sprdnju na celu tu situaciju. Desilo se šta se desilo, šta ćemo sad, zatvoren prostor. Dovatili smo se, ljudi se dovatili, šta sad. U desetercu, ko Marko Kraljević. Omalo uzgusleni. Boro, a tvoj ljubavni život, molim te, reci mi. Pa, iskreno ti kažem, si tako.